ste publika, ne? I sad se uključio izvođenje. Kad treba. Uklopi, da. To je Miko. Uz veće ljubavne poezije postavili smo pesmu Dobrica Jelić. Mi smo bili bliski. I često smo sedeli. Dobrica se nedavno preselio sa Desankom i sa svim pesnicima koje on zna. I ja znam da je bio veliki patriota i da je čitav svoj život opredelio tome. I ona pesma koja ga je najviše pratila do poslednjih dana života i često mu je bila na umu, jeste pesma Pismo učitelju. Voleo bih da pozdravim Dobricu i on nas večeras sigurno gleda. I da odozgo zna da je to pismo koje je uputio učitelju ipak stiglo. Velika je nada ovih ljudi koji su večeras ovde, koji poštuju reči i ženost. Hvala vam puno. Si na ovom ili onom svetu. Tvoja reč je za mene bila kao sezam kojim se otvaraju gradine u cvetu. Naučio si me da pišem i čitam, da poštujem roditelje i sve stare ljude, da ne budem lenj, gord, glukav i dvoličan, da je zlato svaki grumen rodne grude. Učio blag i tih kudašak povetarca što nam je čarlijao vazda. Da je mnogo bolje biti pošten siromašak nego nepošten bogataš i gazda. Naučio si me da volim zastavu, junačke pesme, svetosavsku himnu. Da je mnogo bolje izgubiti glavu nego dušu i obraz, nego otačbinu. Poslušao sam te, dragi učitelj. Nisam ni lenj, ni gord. Ne marim za vlast. Najviše na svetu volim svoju zemlju. Al to mi sad izgleda ne služi na čast. Ne važe više priče o pravdi i poštenju. Čak i za mnoge pravoslavce. Ništa više nije po tvome učenju. Pa mi se čini i da stojim na glavce. Ljudi dvore, decu i unuke. Lenjost je vrlina, pošten rad, porok. Vlastoljubci niču svuda ko pečurke. I svaki je novi spasitelj i prorok. Jedni nas kude, drugi nas hvale. Treći nas uspavljuju šarenim lažama. Peti našu zastavu cepaju i pale. A tuđe im se viju na glavama. Gledam i slušam u čudu. Mesto da je ljube kao kolač slavski, dali bi za grumen zlata rodnu grudu, a za malo vlasti i hram svetosavski. Dali bi kosovske kosti božure, šumadijske voćnjake, komoljske planine, vojvođanske žitnice, raške klisure krajine, vidine krvave haljine. Da li bi staru i dučicu i trojeručicu, moravu i njeno zdravlje po morave. Komoljske planine, mačvansko blato, borsko srebro i zlato, pesmu petlova i ružu vetro. Zlatiborsko zelenilo,
podunavsku plavet, snežni kopalnik, župske vinograde, studeničku riznicu, gospodstvo i pamet, avalu i avaj tebe crni beli grade. Dali bi sela i varoši, reke i jezera i sve naše svetinje nad kojima bruje zvona, kojima nam je prezimila vera u Boga, koji sve vidi i čuje. Vidi valjda i mene, evo guram 66. i polako se povlačim iz svoje. Nisam uspeo da spasem planetu što lepti u magli našeg nespokoja. Pa sad, razbarušen kao hrast na vetru, rasipam suvo lišće reči iz grana i lutam i pevam usamljen u svetu kao crna ovca ili bela vrana. Dragi gospodine učitelju, tvoje lice strogo blaži me u ovo predvečerje rano, jer tvoj nauk meni ipak znači mnogo. I ja sam ti zato zahvalan beskrajno. S Bogom, gospodine učitelju, s Bogom! Hvala vam puno. Ajde šta, Petar.